I zdravo svima, vi gledate Master Gamer Channel, danas igramo Happy Wheels. Možda većina vas i zna ovu igricu, evo da počnemo, počnemo, idemo od prve pa idemo do dole. Pa da imamo kako će da ispadne. Biće oko nekih možda 10-ak epizoda Happy Wheels. Ja sam već igrao malo. Nije loša igrica. Za ubijanje meni vremena. Super. Ajde preskoči to sranje. Tako je bre. Idemo. No jebote šta. Ajde, uspjeli smo. Dobra. Uspjeli smo. Vidim nešto dole kao. Šta je bre ovo? Šta je bre ovo sranje? Koji djavo bre ovo sranje? Ili ću ići dole ili će ovo da me usisa? Usisaj me. Usisaj me. Ili idemo... Putujemo kroz vreme. Da se opusti, uživajte dok ja volim ovo igrao. Ne, Pazilijano, Tarzan, sve dobro dok mi ne pukne nogu. Ne pukne noge. Thanks God, you found me. I've been stuck in this era for... neko će bude pojeden. To boli. Evo, nogice su ove dostale. Da, ne. Evo da pukneš. Dobre. Vidi komadelić. Koč, šta je bro, šta je ovo? I ja bi ovdje šta treba da radim? O, nije trebalo svakako da se desi, svakako nije trebalo da se desi. Beži! A gdje bežim, kad nema gdje? Da možda nešto ima iza. Aha, taj tunel tu, yeah. Bude negdje lići. Je, samo sekund. Evo nas opet, nešto sam morao, mala pauza. Pa da se nastavlja Happy Wheels. Svako ćemo igrati po jednom, osim ako baš glupa neka... Neki deo koji nam postaje, to je baš glupo, ako bude baš glupo, to nećemo naravno igrati. Dobro, stavimo tu. Ajde bre, idi napred. Hvatio sam te. Drž se, siljak. Ajde. Dobro. What the fuck. Ajde. Svi su ovdje gotovo. Ovdje ruke.
Odošli svi kako god, sad ću ovaj se nabavio neki. Ovo boli. Svako boli i ovako i onako. Ide debeli. Puštaj se. Nije loš. Idemo dalje. Crime City. GTA, opa. Nisam pročitao do kraja. Šteta. Idemo. Znači neku banku, nešto treba da pljačkam, nešto tako. Kakva logika, majko moja, kako se ovo kreće. Ali dobro. No super, udario sam šahtu ekstra. Kako god ovo će biti dole, mislim. Ajde ovo. Burger shop. Uuuu, kači. Ide, aha, dobra, čujem sad ću letim. Šta je bre ti bilo, a? To mene, a? Ti mene, sad ću budiš mrtva. I ti, sinac. Puča noga, baja. Hot dog. Brat, koliko traje ovo čudo. Uopšte nije zanimljivo, čekat. Dobro. Godi, ako padne. Ne, kači, vraća se to. Vraća se. Mogu se sam uspela. Kako genijalno. Kreći. What the fuck, izašao sam. Ladno sam prošao pored toga. Šta je? Aha. Prvo moram pare iz banke vratiti kroz ovaj gepik. Evo ga lopa doći. Brate, dobro fora. Hvala. Za pare, a su pare, aj ubi dođu. Sad valjda možemo završiti misiju. No, ništa ovdje specijalno, nije ovo nešto zanimljivo. Ne, sad nema znaka, a? Debela! Koči! Odošao su parste samo za... Da tu pošte. Ajde, pokrenite pre. Brže, debela! Jala bre, slepco, važi, gledaj kud ideš. Ćao bre, debela, skini koje salce. Jaj. Ide, ima li on kraja, brate? Victory, yeah. Uf, za 1 minut čitao. Crime City, idemo. Šta li je ovo? Dobro, znači opet ovaj, skakutuje. Gledaj, nijedna kila. Uff.
Ako je već pukla u startu, no, ne pusti dete da bude živo. Ja. Ipak nisam treba. Ajde! Tako je, bre. Idemo. Ja sam Tarzan. Da, bacilo se na njega. Sve puklo. Don't touch, a? Slika, bate, slika je. To je samo veštačka Kosturova glava, znaš. Idemo. Skači. Ajde. Ajde, skači, bre. Ovo je debela gmazina. Ne treba i nju da udarim. Ne. Imam osjećaj da ću polovim nogu. Neću. Opa. Ne, da katapultira. Koji bug. A ne, daleko sam dogurao. Idemo dalje. Combinate. Šta je ovo? Šta je, bre, ovdje poenta? Ili mene nešto juri, ili ne znam šta se radi. Ide debeli pro. Ne. Beži tamo! Jebote, šta je ovo? Ovo će znači ja bežim od nečega. Fuck! Ubiće me, beži! Beži, majmunče! Ja isto mrvim, a? Fuck! Idemo opet. Zanimljivo. Brže, debeli! Daj gas. Kako letim, ba. Ne, beži tamo, glupi poštaru. Barem sad nećemo da se usporavam. Kako letim ja. Pukao sam na čisto. Idemo u drugi nivo, ali ovo je zanimljivo bilo. Pokemon trening. Tatil sin ili deza? Ajde tebi ću odvući. Šta je, bre? Šta ima problema nekih, ha? Pokemon ovo se radi, ja tertana kao neka. Šta je ovdje logika? Gdje si? Šta je sad će zale, a? Uđe. Nemo, ajde. Čekop uđe, kao. Samo jedan kao iskače.
prvi kao. Ajmo sine, idemo. Ćao ti čale, hej čale bre, ostane ja. Ma čao. Šta? Jebote. Padaju mi glavi, idemo opet. Super, idemo opet. Znači ne smiju oni gromovi, to je prvo. Šed između tih da stanem. Ajde. Pikachu! Evo ga, vidim da je treba, sad će padnem. Nas. Čale, od ovaj put me drži sa sobom. Ma čao, čale. Ćao, čale. Evo kakva je katapultira. Ne opet. Dobro. Nije mi ovog puta otpala glava. Mada da sam se zaletao. Ne. A, ipak treba. Dobro je. Jigglypuff is coming. Odatle će da iskoči. A kuć je bote. Pa, ubilo bi me, brate. Šta je ovo? Ajde, velemo još dole. A, koja je uopšte fora ovdje? 3. Ili ću da pukne ili ja treba dole se spustim? Ujebote. Prvo, puko je. Gledalićima, a ne debele. Evo je, još treba sada prođemo ovdje. Dobro je, prošao sam nekako. Sa nečijom nogom. Evo, izlasu, delići, pali. Ajde, brate, pa mislim dolazim. Ko je sad? Šta si? Dobro. Opa, ili da me juri, ili nešto. Final. Ne, izgleda još jedna. Bad. Čiš jedna dole. Ajde, pobeću ga. Ne! Ne. Ba, čale, ča da vozim, jedi govna sinak. Dovoljno mi otpadoše ruke. Psycho powers. Nije nešto čudan osjećaj s onim tamo. Možda i ne, dobijem tamo. Fuck! Šta god je ovo bilo, fuck. Evo mi glava i kiču. Zanimljivo je bilo, ali idemo. Ne mogu opet sve. Kada im šta je ovdje. Ajde opet njega. Čača i sinak. Šta je ovo da i... Šta ja treba kada radim da ih jurim, a? Može. Idemo, bre. Ajde, čale. Čale, motajte pedale malo brži. Malo brži ne, šta ti to meni? Ti to mene nešto? Motajte pedale, čale. Ili šeri. Lol. Fuck! Čale, jedi govna, ja sam serem ovdje. Seri se, ali ti si kriv za to. Idemo! Izvinja, gdje su oni likovi, ba ako da ih uhvatim ili da ih stignem. Nije uspjela. Čele bre, ću da poginem ja ovdje. Čekaj, da zaberem nekog drugog, evo gdje je to tu. Sjeća se da ima nitra.
Deda moj, deda moj, ajde da, ujebote, gledaj ovo. Samo da sam pobedio. Pobjeda. Nije, imamo još jedno. Djed vozi. Nagazi gas, Miloško! Milorade! Da ti to meni, bre! Ne! Šta, bre, još? Reći da može to tako. Četvosti! Ja sam pobjedio više. Evo posljednji put, sad ću ti stigati. Deda daj gas! 300 na sat, Da prekinem, mama. O, pa pucaj ba, još šta ti to čizma ba. Lol. Ajde da možda leti, ha. Polako. Da neće. Ispravim, tako. Ide nitro bolje. Da se lepo spustim do... A ne sine! Evo dalje. Bilo zanimljivo, šta ćete? Help mission, preskačemo. Dosadno. You're little shit. A, ne vidim šta piše. Damn me, never work. Vozi ta miška, miška. A, dobro, kako to ste slepci jedni? Samo glava. Fuck. Uf, dobra. A šta bre ti kukaš? Nemaš samo jednu nogu, ovaj tvoj partner nema ni jednu ruku ni nogu. Help! Fuck you. Brzo. Dobro je. Za malo. Ue bre, šabane, smrde ti čizme. Vidi ga što se vuče. Dobro, ajde imamo šta. A, bravo da znam šta treba. Ne. Leti. Da, ne mogu da letim. Padava niz planinu. Pada sneg. Idemo dalje. Evo šta. Još 2, 3. Dobro. Ovo bi trebalo da bude šta? A, ovo je lako. Daj Bože da je lako. Ne. Epic jump, mani se... A, gdje da se drži pa zato. Vidite kao, pogleda nazad! Dobro je. Uspjeli smo.
A gdje da nije uspio. Šta je bro sre? Fuck, hoće. Kome će nas pare? Samo vam lako da ostaje bez glava. Ajde. Lep piercing, čale, lep ti piercing. Seri. Ovo moja nije bila dobra ideja. Idemo još jedno. Brže. Gdje? Gdje mi je? Ne znam da ste vidjeli. Evo sad ste 100% vidjeli. Da. Ja imam piercing, čavole. Sad samo moram prema drca. To. Uspio smo. Let's keep going. Šta? Oh fuck, ja neki loš osjećaj. Boli. To je to. Ima neki drugi, ovo je bilo zanimljivo. Idemo BMX Park, Temple Run i Speed Bridge i to je to za ovu epizodu. Vidjet ćemo šta ćemo sljedeće. Preciznije, ovo još dve. Čujem ja ventilatore, ba ono, znaš, kao ne treba mi pomoći. Ema X3, ja znam da je ovo parkour. Shit, gotov sam. Samo da nema nešto odmah. Bra. Ma jas, nije se polomilo. Moćeš juče, vrat. Đale, ti si kralj. Čuti si ne dok te karam. Bre, jedi ga vlađa. Uđe, si ne, siguran? David, vajade. Đale, a ja? Izvini. Kud je ovo što sad treba da vozim kao? Ja neki osjećaj ću da promašim ono što treba da radim. Jaoj, koliko! Ujebote, gled creva. Idemo da radim. Da. Temple Run is Broad Beach, potaman. Temple Run. To je ona igrica na telefonima, znate sigurno. Ne, ali ovdje malo drugačije. Što nisam mogu da uzem. Ne. Dobre! Dobro je. Još 5 naučića. 1 nisam uzeo, znači sad još 4. Uskoro je gotovo, ajde. Brzo. Ajde.
Ide. Dobre! Bum, bum, bum. Kakav profesionalac, a nema ono, čaba nam u tog. Još jedna ova, mislim da je Spirit Branch, da, Spirit Branch. Što? Tamo opet se čeli dobiši, čale, voziš sporu. U redu, u redu. Idemo! Čale, neće sporo, bre! Mama, jedi govnaš, ide. Te ne ubijem sad. Ne ura ništa. Gdje god da smo mi ovi, trebamo da neki most, nešto ne pojma što je trebalo da bude. Ne znam šta je ovdje uopšte teško. I da, bit će 10 epizoda, možda sam to već rekao. Ne, gotov sam, neću uspjeti. Hoći. Idi. Ne, nemoj sada me sjebaš. Pum, mamuti. Još jedno. Biće 10, više, ne znam kako će bude, bit će dosta. Ne znam, još nisam vidio dokle vodi ona lista što ste vidjeli, ima jako mnogo. Možda bude čak i 20 epizoda po 10 minuta. Ću jedno odigram barem, ne znam, koliko sam sad odigrao, 10 možda. Ne znam. Vidjet ćemo, čirko. Samo pređemo ovu. Ako ne pređemo, ovaj posljednji put igram. Dobro je. Čale, uspe sve. Si nešto si rekao malo prije za moje patufne. Ću lepi, čale, da ću lepi. Idemo. Kad bi ja znao uopšte gdje ovo treba da vodi mene. Ne. Dobro. Što uopšte idemo ako brzo. Uje. Ne, nisam uspeo. Mislim da znam i gdje treba ono rupu malo pre, a. Čujem što je živo uopšte. Znači dole, a. Brzo, čale. Kako ti da te nazvali? Ne znam. Ne, ovdje jako je brzo. No sam, sire, stojala. Sam uspio. Evo, vratilo mi se treba. Bez jojo. Ljudi. To je bilo to. Toliko Happy Wheels za ovu epizodu. Mi se vidimo u sljedećoj. Do tada, čao!